Vidi konja, horse, crazy horse. Ajde malo stondirajte, ajde malo šetajte, snima vas. Ajde malo snimajte, ajde malo šetajte konji. Evo tamo more provoz, a ovo crne i Zaloški vrci i šuma, u ovoj šumi su srndači. Vidi konja kako stoniraju, kako. Ajde malo pokaži nam što znaš, pokaži nam što znaš. Konju moj. Ne dam ja to nikome. To konji, de, Klingard. Ajmo malo, ajmo živo, to. Ajmo malo, igra, leža, ajmo, opa. Udva. To, konji, ajde, dosta. Ćao, drugari.